I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu 30. ljubilarne epizode Jungle A2Z. Na redu je Fizz, kao što možete da vidite. Tako da ovo malo govno koje je jako fun zapravo. Fizz, kako god da se zove, kao Kersam. Tako da igramo Fizza u džungli, igrat ćemo ga full AP, ono naše. Snijemo epizodu za epizodom za svu braću koju su gledali prošlu znaju. Tako da sada snijem par epizodu napred. I ova epizoda izlazi u utorak, tako da u utorak smo mi već odigrali prvu partiju IBL-a. Ja se iskreno nadam da smo dobili ekipu XSP, ako nismo svi u chat, brzo boosta dejim. A da, isto ono naše mesto, možete vidite rune, ne rune bože, možete vidite prošli game. Kako sam istevao sa Fiorom jungle, iskreno Fiora. Da, blame na Fiori, brate, čim je high mechanical champion, oči grmim. I naravno, Rune Mastery možete vidjeti za ovaj game, igramo Electrocute protiv Fizza. Gold 2 smo, 32 rupija, pa ajmo mi da napravimo onaj naš klasični prelaz i idemo da čistimo red buff. Okej, startujemo red buff, ono naša klasika. Pitaju me šta je point mog challenge-a, huhu. Ne znam da li nam double je najbolje. Ovdje, ne znam šta se desiti kada bacim double, već ako ubijem, refreshuje se. Trebalo bi barem. Da. Ili radi veći šetu dok ne ubijem, nema pojma kako funkcioniš double. Iskreno, da. Startovali smo red buff, radimo goleme, 3 brza kampa. U low i low su vam, ja mislim, najbolje što možete da radite, tako da... Slušajte brata double ima što se tiče pettinga. Pogotovo na ovakvim herojima kao što je Fizz. Sad double vam restartujete auto attackove uvek. Troši dosta mane. Nisam kupio pot. Holy fuck. Trolem. Da, legit ga nisam kupio. Ne veze, očistit ćemo cijelu ove 3 kampa. Otići gankujemo ili da se backujemo. Ovo je jako loše, inače uvijek kupite refillable polušu. Nemojte da budete kao double aim. Okej. Valjda ću moći ovo da očistim, bit će knap. Ono mi je 300 health healinga. Da, ja legit neću moći ovo da očistim. Au, liče. Ništa, kajte. Čekamo smite. Samo nešto najgore, nemoj ni da ga dočekam. Da mi se ne refreshuje. O bože. A, krenuo nam je game markice diskutabilno, markice. Ali nema veze, dešava se i najboljima. Znate ono moje kako već to ide, i ako krenete diskutabilno, znate kako da se vratite, uzet ćemo plavi smaj da možemo da one-shotovamo ljudi, iako bi mi možda crveni bio bolji, plavi za one-shotovanje, tako da, jedan start, ok, lagan, ono naš, lagan, ajmo da speedupujemo dok ne napravimo neki kill. Okej, najs. Što ne flash ovik? Teško da je njega mogu da ubijem. Ojoj, mogu bre, rešiti toga lisina glupog. Laga! 1-0, 1. Uzet ću i ovo kripa, čisto zato što je Zed preloš. Lagano uzimamo to kripa i ajmo ka basi. Što pre uzmemo jungle item, brzo ćemo i bolje da čistimo džunglu. Što uzmemo pre 6. level, lakše ćemo da one-shotujemo ljude, tako da to nam je plan, zato smo odišli na electrocute. Full one-shot build na Fizzu. Znači sve što možemo da uzmemo da one-shotuje, uzet ćemo, tako da, to je plan.
Nice, još jedan kill za brata Double ima bre, grmimo mnogo smo jaki. Či, cilj nam je zaista sada da se potrudim što više da snimam u napred, da ne izgubim nijenjem. Znači da cijela nedelja bude ponedjeljak, utorak, sreda, četvrtak, samo vinovi. I da tako naravno se bude i bijelu pošao, ok, ja neću znati, ovo će da izađu u ponedjeljak, ja ovo snimam u nedelju, u utorak, ja ovo snimam u nedelju. Ko zna, možda smo već dobili prvu partiju i bijelo, a možda i Double M ispod boosted i sad vi spamujete u komentarima Double M boosted, mislim i to je sasvim moguće. I da, za ljudi koji nisu gledali prošlu epizodu, što niste gledali prošlu epizodu, to je prvo pitanje, a drugo je, imamo Fiora challenge ove nedelje, tako da kogod hoće, može da baci jednu Fioru u džungli da se oproba u jungle ekluziju, sami kako oni igraju tu Fioricu i da mi pošalje naravno screenshot na mom Instagramu koji može recimo iskočiti ovdje, atpentaim, zapratite bratu takođe. Ovej, i da vidimo kako ste vi to odigrali zapravo Fioru in the jungle. Šta sam ja uradio, brate? Da, tako da, to su sve planovi koje trenutno imamo, igrajte Fioru u jungle i šaljite mi screenshotove, naravno odigrajte dobro i da bude vid, mislim. Ajde se jebamo. Da, i za sve ljudi koji ne znaju kako funkcioniše Fizz, imate dva načina kako da prokujete E. Ako odmah i brzo bacite dva puta E, ovej, tada nema taj veliki splash, ako sačekate malo... On je mrtav. Zajedu ide one shot. Ako dva puta bacite brzo, nemate veliki splash, samo imate mobility, tačno morate u centar da pogledite radio damage. Ali ako sačekate malo, onda radite full štetu, recimo kao sad ja. Sramno me bude. Sram da me bude. Sram da me bude za ovo. Kako sam ovo šut tako? Reportujte me, please. Svi brzo, report da brin, boostem tako. Kako sam ovo šut, brate? Čekam ult, one shot hoću ga. Sad, idemo, second try. Ako mi baci wind wall, usraću ga. E, za ovo može, sad može. Izgrmite, dosta vam lajkova po klipu, kao što smo rekli. Ne mora odmah, već na kraju kada završimo svih 150 epizoda Jungle E2Z-a. Izgrmite, tako smršite lajkon ako najjače što možete. A mi da nastavimo da grimo sa ovim dogom, a kao igram ribu, a u stvari sam pas, a u stvari kao igram ribu, znaš. Kapiraš? Okej, on bije. On bije, mi bijemo. Slušaj, dalje ne znam šta meni radi dubove kao magija. Mislim da je vreme da pročitam šta mi radi dubove. Šta mislite o tome? Znam da radi neki passive damage. Znam da se restartuje ako ubijem target. Ali van toga nisam siguran šta mi radi magija. Što ono... Nije baš za pohvalu, a? Brate, ja sedim. Ne sedim. Deli si mi. Neeeeee. Najboosted ult. Kako sam loš. Ajde dobro, kad ne igrate heroja imate opravdanje. Ja ne znam da sam igrao Fizza 3 put u životu. Sve igrao sam ga pre jer. A baš ga dugo nisam igrao, idi back. Idemo odmah na Medjay. Znači ja verujem, iako sam jako boosted, iako jako sam boosted, idemo se Medjay mora da se uzme. I da. Jedna jako bitna stvar. Nemojte da upropaštavate sami sebi serijale tako što ćete dodati na ovu PGG da pogledate kako sam ja odigrao. Znači ima onih ljudi koji su stvarno, ja ne znam, stvarno su ljudi ono, nemojte da spojivate, znači banovat ću svakog koga budem vidio da je napisao šta sam odigrao koji sam skoro imao. No joke. Znači upropaštavate serijale drugima koji su učinio kroz komentar vide. Jako je grupo, a ovako ćete meni da otežate da onda moram snimam dan za danom što je baš nemoguće. Jasuo ga izdobio. O, sad ću ja da izdobijem Jasuo. Ili neću da ga izdobijem. Reši grupa na grupog bre. Sad ćemo i njega da rešimo. Sad ću i tebe da rešim, nisi svestan kako te rešam. Gledajte ovo.
idemo ovako, i onda sad ide riba, i onda... Kako bre rešava doublin bre, killing spree 6-1, rešava jednog, rešava drugog. Ega, ega, ono moj. Kad bude krenuo kakuri. Jer ima wind wall, možda im baci wind wall na... Feeding time! Feeding time! Rampage! Ne znam koji je kombo tačno. A kad kaže feeding time! Idemo li sad? O! Sharp! Čak, je što ga sklonio od mene. A dobro, ubili smo ga zakak, ja sam malo miskalkulitovo E. Mislim da mi je volja, volja mi je mrtav. Volja je mrtav sigurno. Da, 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 volja je mrtav, idemo back. Idemo back. Ne, kako nisam me stigao da bacim. Nube odvratni, double aimu, nube. Baš sam loš. I nešto najgore, ko je dobio kill ult na kraju, nisam vidio. Nisam vidio. Da li mi Zonja? Zonja će mi kupi vreme mnogo za... A baci mu Q, nube! Kakav sam noob, jebote. Nisam stigao mu bacim Q. Kako sam loš! Imao je heal. A baš sam loš. Okej, lagano. Okej, izrašavali smo ih, možemo barano. Ajmo ka Baranu. Da, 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 double Q zajedno. Ok, sad ćemo čekamo u bazi da one shotamo Yasuo. Pazite ovo, pazite ovo, pazite ovo. Ja sam se flashao u mestu. Ja sam se flashao u mestu! Noob! Noob! Kako nestali? Ko je sredići da bude one shot on od ovog kera? Full one shot fizz. GG, play bre, izgrmi se još jednom epizodom, Dungeon Tuzija. Ovo je, ja mislim da, ljubila je na 30. epizoda, ako se ne varam, sa Fizzom smo, ili 31. 30. 31. 31. Sad ćemo da imamo, svakako da ćemo GG played. Voliberku je izlomio game, iskreno nije loša igra uopšte. Da, ovo je 30. ljubilarna epizoda koju smo izgrmili sa Fizzom.
Naravno, ljudi, subscribeujte se, postavite DM-er ako niste, obavezno lajkujte klip kao i uvek. I da, veliki pozdrav za mog flexera Mišu, Miša, brat moj flexer najjači. I da, ljudi, uskoro animacije, kažem kao što sam rekao u prošlom klipu, pošto snimam sva 4, nadamo se da će od sljedeće, one tamo, da, sljedeće nedelje, biti animacije sve gotove, tako da, hvala vam puno još jednom što ste gledali, ako vam se svidelo, palite taj like, i da opet odmah snimam sljedeći epizodu, tako da gledajte sljedeći epizodu, a mi se gledamo na sljedećem klipu ili na streamu, i da, ljudi, izlazi u 12 sati od sad uvek, da znate. Pss! Now we strike to the briny deep! Blanking!